Ćao sinovci, evo nas opet u Full Gamer Srbija, danas ćemo da igramo opet neku igricu na internetu, posljednja epizoda za danas. Šta se ovo vraća? Posljednja epizoda je ovo za danas, kada ovo završimo ima da uploadujemo za ovaj, znam tu igricu ektor, i da uploadujemo za YouTube i uživajte. Da, evo, vodimo još malo jedan ovo. A šta tu imaš 9 šuteva? Šta je bravo, šta mi shvati? Tu se takmičimo ja i ti. Ajde, igrat ćemo po 3 puta da svako brani. Ovo je Fići prvi put. Ovo će biti možda malo kraća epizoda, ali ne znam. Ovo, brate, sve si odbranio, nije fair. Ja ću da izgubim, iako ja igram bolje fudbal od tebe. A šta ovdje nikad ne može da odbrani ovaj igrač? Ne. Okej. Fića je... Opet ja. Ne, sad ja. Ako... Aha, do finala, okej, onda samo jednom Ne, ide. dok ne stignem. Dobro, onda samo jednom igramo. Da, ovo će mi biti jako kratko. Ne, 2 put ćemo da igramo, ajde svako, dokle stigneš. A šta tu ne smiješ nijedan gol da primiš? Smiješ. Ali moraš da pobediš to što... To radi, brate. A ti ćeš pobediti, brate. Živa, brate, stavno neka živa. 100% ćeš pobediti. To je nezgodno kad je šut na podzemlji. Ja mislio gol. A ponekad mi je bio lag da mi prođe kroz ruku. Fića za sad uspeva sve da brani. I vodi mi 3-0. Iako u pravom fudbalu ne zna da brani, u pravom životu ne zna. Nemoj da... Ne zna odlično da brani, ali zna nešto. Ja bolje igram i branim. Dobar. Primio si gol! Pobedio. Okej. Sad igramo ovdje, ovo je polufinale, ovo je četvrtfinale, a ovo je finale. Ako vas zanima, ja sam 5. razred, Fića je Treći. 3. razred. I odmah primam gol, kao što vidite. Fića 3. razred, ja 5. Zato što sad nisam skoncentrisan. Nije, nego je ovo sve veći nivo. Sve teže da braniš. Vidiš? A ne, Što je veći nivo, to je jači šut. Teže da odbraniš. Da vidimo. Odbrana. Ja mislim da će ovaj meč izgubiti, zato što je već 3 gola primio. 3 gola je primio. 4. 5-1. Sad igram ja. Ja ću biti Manchester United. Ja nemam pojma, bre, ovo. Dobro. Jo, ja ne znam ovo. Pogledaj lopta meni u ruki, ja pomerim ruku. Pogledaj ovo. Ja nemam pojma. Morat ću opet ovo da igram. Vežba kod tebe kući. Da. Baš ću da igram 3 puta da bi malo bolje ovo. Da. Stavit ću posle ovog pauzu da se malo uvežbam, pa onda se vraćamo. Evo, izgubio sam. I možda nisam, šta? Koji je rezultat? Izgubio sam. Okej, ljudi, mala pauza. Vidimo se. Evo nas, ljudi, posle bukvalno 2 minuta, evo ja igram sad. Ne sad ja. Ne sad ja, bre, Sad ću ti malo prije izgubiti. pa da, ali uvežbao sam, dobro, ajde. Nije baš uvežbam. Nisam baš uvežbao, izgubio sam, ali ono. Ajde, bravo, nisam ništa. Tu još neću, još vrelo je. Gubi 1-0. Mogu da izjednačim. Može sad samo da bude 1-1, ne može ništa drugo. Ali bit će extra time. Što? Stvarno? Neće biti. Jedino da uhvati. Neće biti. Izgubio ljudi. Šta kako ti živo dobiješ gol automatski? 2 gola. Se. Okej, ljudi, sad ja igramo i to je kraj za ove epizode. Vidjet ćemo se sutra. Ne znam koliko, možda ja budem sutra, niko ne zna. Aj, bit ću Stoke. Šalim se, nego Stoke. Igramo protiv West Hama. Ajmo. Dobre, 1.
Moram da pobedim. Još malo pa je kraj klipa, bre, moram da pobedim. Za naše gledaoce moram da pobedim. Za Srbiju! Šalim se. Ne. A nije fora, on kad mi da gol, to se važi njemu gol, brate. A ja kad odbranim, meni samo jedna rukavica. Sad mogu samo da izjednačim. Samo da ne primim gol. Evo. Za malo. Ljudi, to je bilo to to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se sutra. Ćao. Ćao. Ovdje. Ćao. Ćao. Ćao.